ja, ne. Ja radim samo dekorativu u suštini. Znači, ja nemam mnogo usluga u salonu, ja bukvalno imam 6 usluga. Znači, radim nokte, šminku, trepavice, trajnu šminku, odnosno polutrajnu šminku, znači permanent make-up, za to sam i trener za nemačku firmu Pure Bo. Znači, čela sam da radim od 16. godine, ono kao konobarica na letnjim raspustima između škole. Uvijek malo para. Dobroveče i dobrodošli u još jedno 23. izdanje po redu podcasta U sitne sate na televiziji Zona Plus iz Niša. Obavezno da nas zapratite na Instagramu, TikToku, Facebooku, TV Zona Plus HD, gde i možete slušati i gledati naše podcaste U sitne sate, kao i ostale priloge emisije televizije Zona. Ono što je i novina kod nas na YouTube Musicu i na Spotifyu, takođe možete slušati audio izdanja podcasta U sitne sate. Svako ovo izdanje je imalo svoj pečat i svako izdanje podcasta je imalo svog gosta na svoj način. A večeras je naša i vaša i moja Jelena Rupar. Jelena, dobroveče i dobrodošla. Dobroveče, bolje vas našla. Mnogo mi je drago da se odazvala pozivu da pričamo malo, da bacimo huk na jednu temu koja jeste jako bitna, to je i kozmetologija kojom se baviš i ono što si profesionalno sama završila, a i neke teme pričat ćemo i dalje. Mislim da to već zna cela Srbija. Možeš li na samom početku da nam se predstaviš? Gde si išla, osnovna, srednja? Ovako, ja sam pre svega završila učiteljsku školu, nakon toga gimnaziju Svetozar Marković, poznatiju kao Grobarska. Bila sam izuzetno veliki štreber, nisu me volili vršnjaci. Bila sam od onih koji su uvijek prvi javljaju, sve citiraju, sve znaju i onda posle drebaju i spavaju. Ali po meni je to bio dobar način za učenje. To se kasnije naravno prebacilo i na fakultet. Upisala sam građevinsko-arhitektonski fakultet, odsek arhitektura. Apsolvirala u roku, završila fakultet sa prosjekom 8.63. Međutim, umeđu vremenu, pošto se ja i ti znamo dugo iz branše naše, počelo umeđu vremenu, su počela da me zanimaju kozmetičke usluge, odnosno počela prvo da radim nokte, kasnije posle toga počela da šminkam i onda usluge koje su se kasnije nanizale. Onda prosto uz naše usavršavanja, to su silni kursevi edukacije, što u Srbiji, što van Srbije. Završila sam i školu mode i lepote, smer manikir, pedikir. A onda sad, prošle godine da sam završila. Prošle godine da sam zvanično završila i za kozmetičkog tehničara. Tako da, eto, imam 3 srednje škole i fakultet i master. Pošto u naše vreme, što bi rekao Đorđe Balašević, kad počete da pričate u naše vreme, to znači da ste malo matori, ali nema veze. Nije bio fakultet 3+1, 3+2 godine, nego je bio 5 godina. Tako je, osnovne studije 5 godina i automatski smo mi tada u to vreme postajali masteri. Tako da, eto, master arhitekture. Naša godišta su ono što imamo 20 poena više od mastera. Tako je, neki sedmi B stepen, i onda nakon toga, znači, prekvalifikacija na trogodišnju, na četvorogodišnju, tako da od škola bašta, pa kom se šta sviđa, neka bira. Buran život, nema šta. A kad si počela da izlaziš, koja su bila tvoja omiljena mesta? Pa ja sam počela da izlazim sa 16 godina. Jer sam počela i da radim sa 16 godina. A te kapilja te puštala bez problema? Pa jest, nekako su me puštali roditelji, imali su puno poverenja u mene, baš sam bila ono, da kažem, dobro dete. Počela sam da radim od 16 godine, ono kao konobarica na letnjim raspustima između škole. Pa to, uvek malo para. Naravno, onda krenula da budem promoterka, cheerleadersica i prosto mi život tako naveo onda i u marketing. Znamo se iz doba diskoteke kada sam bila i PR menadžer. Tako da bila sam i krupije, bila sam jedan od najmlađih krupije u Srbiji, sa 19 godina sam završila kurs za krupijeja, 11 meseci sam radila živu igru rulet i blackjack ovde u Nišu, tako da eto svašta sam radila, ali izlazila naravno, tada u to vreme su bile aktuelne Doga, Hacienda, onda salun, ali stari salun. Vilja, kad je bila i po menu smo Pionir 555.
Jesi ti izlazila tamo? Ne. Ja sam izlazila u Bunker. Forum pa dolu podrum. Ne, to je bio Randes. Ne. Pa, diskoteka 555. To je bilo, ja mislim, nakon Randesa. Moguće. Randes je bio na prvom spratu gore, ako se ja... Ne, Randes je bio u podrumu, isti. Isto u podrumu. U stvari, ne, Randes je bio na prvom spratu. A da, bilo je nešto i u podrumu. Bilo je. Da, jesu. Mi smo imali tad ulaz samo na Sokoteku, ako se ne varam, do 6 po podrumu. U moje vreme je bio Bunker. Milja je mlađa, znači mi smo kao srednjoškolci izlazili u Bunker, tada su bile žurke, ja mislim, i preko škole organizovane u Bunkeru, odnosno NKC. Da. Tako da, to su ta neka mesta gde smo, onda Irski kasnije, možda kad smo imali 18-19 godina, tada se otvorio ono Irski galerija, to su bila ta neka mesta i ti neki dobri izlazci koje ja i dalje rado pamtim. Ali dobro, definitivno nam treba neka diskoteka, neko malo veće. Ja mislim da. Definitivno. Oni godina i Bunker kluba koji je bio. Jest. Stvarno i krcat. Žalosno zašto nemamo ovoliki grad, da nemamo nijednu diskoteku, to moramo da imamo Leskovac ako hoćemo neku diskoteku. Mislim, drago mi je što... Nam je najbliži. Tako je, što u hali je to u poslednje vreme se organizuju koncerti zimi, to je super. Da, i da vajte pravo žunke. Da. I to je baš da nas vrati ono naše... Da, ali definitivno bi trebalo neko... Mislim, meni je dalje žao što se studio kada sam ja počinjala da radim, odnosno kasnije Diamond zatvorio, jer zaista je po meni bio tamo najbolji provod. Jesi, oni su dobri pevači, DJ-eve dovoljni. Da. Eto, kasnije Sparko je nešto kraće radio, ali žalosno zaista. Fali nam to. Dobro, imamo kafane. Imamo, da. Sada smo svi nekako kafanski ljudi. Tada ranije je, ne znam, po meni, kad smo mi bili, da kažemo, mlađi, koji išu u kafanu, da smo bili kao nekako starije. Sad ja mislim da se mi sad padamo pod te starije. Ali ne, definitivno sada po kafanama izlazi i mlađi i stariji. Ranije je, mislim, to bilo nekako podeljenije. Generalno zamenila sa diskoteku i po muzici i po svemu. Sad ima i folka, ima i popa, ima svega. Pa, posle tih i toliko završenih tečeva, završenih edukacija i škola, nekako su ti se najviše usladili nokti. Ti si se nokte prepoznatljiva, ja mislim, brenda na jugu Srbije. Pa, jer su specifični. Koliko te bi trebalo da napraviš jednu tako dugačke nokte? Pa za... To je kraća verzija. Da, ovo je kraća verzija. Pa par sati, u suštini, nekom drugom. Naravno, sebi mi treba više vremena, jer je teže, naravno, ali mislim za ove 22 godine koliko to radim, sam se već uvežbala i levom rukom skoro da radim identično kao i desnom. Prosto iz našeg posla moraš da uključiš obe ruke da rade simultano, ali definitivno su nokti moja najveća ljubav. Uglavnom me pitaju mušterije da li me mrzi da radim nokte, s obzirom da ih radim od 2002. godine. Međutim, ne, nokti su i dalje moja najveća ljubav i to mi je onako kao... Jako je, da kažemo, možda najdosadnije, meni je to i dalje najzanimljivije. Jeste, svaki je za sebe. Jeste, da. Ja mislim da ni French ne može isti da se uradi, kao ni ravno šišanje nikad istuka. Tako je. I mnoge stvari... koje ljudi misle po defaultu, aha, napravit će se, ne, ručni rad. Jest. Nemaju toliko ni sličnosti. A pored noktiju, ti u svom salonu imaš baš sve usluge, kažeš, šminkaš. Šminkaš jako dugo i vidim i po slikama, po profilima kako i izbacuješ. Počela se da se baviš i kozmetologijom. Koliko su naše žene... onako željne, ajde da sad da odvoje vremena, da se neguju i da žele da urade neku promenu, tipa podmlađivanje. Ti ne radiš ništa invazivno? Ne, ja... Ne. Ja radim samo dekorativu u suštini. Znači, ja nemam mnogo usluga u salonu, ja bukvalno imam 6 usluga. Znači, radim nokte, šminku, trepavice, trajnu šminku, odnosno polutrajnu šminku, znači permanent make-up, za to sam i trener za nemačku firmu Pure Bo. Znači, permanent make-up, obrva, usna, lajnera. Zatim, također sam trener za laser koji se zove Fibroblast, to je također nemački laser, to je nešto za podmlađivanje. To je poluinvazivna metoda, znači gde se beskontaktno radi redukcija viška kože, jer su u suštini bore višak zbrčkane kože. To se radi samo u zimskim mesecima, naravno nema izlaganja suncu, dobije se kompletno od mene...
ceo set, tako je, ceo set nege, znači 7 dana postoji procedura, šta se nakon toga maže, kako se umiva, prska, sve instrukcije. Ali eto, za žene koje nisu pristalice botoksa, hilurona i tih nekih stvari, mada ja lično nemam ništa protiv toga. Ja također, mislim, imam odličnu doktorku kod koje ja idem za hiluron. Smatram da je u suštini najbolja kombinacija svega toga. Znači, ali mi je drago što postoji na tržištu od svega, pa prosto svako može da odabere ono što mu se sviđa. Znači, izbalansira šta je mu. Tako je. I šta želi, možda najidealniju kombinaciju, jer možda nekom više prija ovo, nekom više prija ovo, ali u suštini najbolje je najbolje kombinacija svega toga. Da je tu najbolje krenuti sa tim? Pa ja sam, na primjer, krenula sa 33. godinom. I to je pojava prvih bora ili? Pa ne, to je pojava u suštini možda da kažemo svega, da su ljudi počeli da budu svesni ovde, da bi možda trebali da urade nešto na sebi ukoliko nisu zadovoljni. Mislim, pojava. Sad, pojava, da kažem, masovnija. Naravno, toga je bilo i pre 20 godina. Ja imam mušterije koje su i pre 20 godina nosile silikone i tako nešto. Da, i to, ali to je tada bila tabu tema i to je tada zaista bilo, bile su cifre koje možda nije mogao svaki prosječan građanin sebi da priušti sada. Pa, bubreg i usta. Prilike, da. Sada je to, da kažem, dosta pristupačnije. S tim što sam ja, na primjer, iz mog iskustva iz ovih godina, svih silnih u radu sa ženama, naučila da prosto žene daju novac za one usluge koje se više vide. Ja, na primjer, nemam uslugu masiranja u salonu, ali eto, čisto da se dotaknemo toga, ja smatram da je masaža jako bitna i ja se masiram cijel život, pogotovo zbog našeg posla, gde nam vise ruke, stojimo, sedimo, ukočeni smo, izgrbaljeni smo, znači totalno smo u kontra od onoga, od prirodnog položaja kako trebamo da i da stojimo i da sedimo. I recimo ja nekada davno kada sam imala ženu koja je masirala kod mene u salonu, to nije bilo toliko atraktivno kao na primjer nokti ili trepavice. I ja nekako sam došla do zaključka da kod nas žene više daju novac za ono što se vidi nego za ono što se ne vidi. I ako ja smatram da je na primjer masaža jako bitna. Jeste ona za duh i za telo. Tako je, jako bitna usluga. Ja imam odličnu masarku koju ne menjam godinama. I svaki slobodan trenutak idem da se, na primjer, da se izmasiram. Tako da, definitivno, po meni, žene daju novac pre za to, nego za nešto što se ne vidi. Još od mojih usluga, znači osim fibrolasti imam solarium i sad sam odskoro ubacila još jedan laser, kozmetički laser, što postoje medicinski laseri koje smeju da koriste samo lekari i dermatolozi i kozmetički laseri, i taj laser je za skidanje loše trajne šminke, zato što nažalost mnogo naših kolega i koleginica se vežba tako, proba, i sad to je lako kada su nokti, kada je šišanje, pa oni dođu kod mene i kod tebe da mi to pa lepo prepravimo. Ali kada ih neko nakazi sa nekim obrvama koje stoje u šrek, ili sa nekim usnama ili alajnerom, onda je jedina mogućnost za skidanje laser. I onda sam, eto, davno mi to bila želja da i to nabavim, tako da, eto, skoro imam i tu uslugu u salonu. Također, taj laser je odličan za skidanje gljivica na noktima, na nogama, što isto iz mog iskustva svaka treća, četvrta žena u gradu ima. Tako da, eto, to su usluge kojima se ja bavim. Mada moj salon je u suštini mali, mislim, nekih 60 kvadrata, tako da to je, nisam se mnogo rasplinjavala, jer zaista smatram da ne možeš sada da budeš dobar u 20 različitih usluga, međutim mi se zaista dugi niz godina družimo, eto, i po raznim sajmovima i van zemlje, koliko smo putovali zajedno, i kongresima i sajmovima, i sve nas zanima, i zaista smatram da ukoliko želite da budete dobri u svom poslu, morate da se konstantno edukujete i da napredujete i da pratite trendove i da prosto osluškujete i želje klijenata, ali i nove stvari koje se neprestano izbacuju na tržištu, vezano za, definitivno za našu branšu, a ima ih non stop. E sad, naravno, u gomili tih gluposti svih koji se takođe izbacuju, treba naravno odabrati prave stvari. Pa nešto pokušamo, nešto bude dobro, nešto promašimo. Pa dobro. I tako sve je to život. Ali kod tebe su obrve, super su se uklopile, što kažeš, unakrasne obrve na pravi ili bilo šta. Ti si arhitekta, pa ti super znaš da ih iscrtaš. Tako je, tako. Ja se vrlo rado šalim da je to od moje arhitekture i od tog štreberisanja svih tih godina. Makar sam, eto, naučila šta je simetrija, zato mi nije teško ni da šminkam, niti da nacrtam dve identične obrve, dve identične strane usana. Međutim, naravno, apsolutna simetrija ne postoji, ali eto, da kažemo da te obrve treba da budu sestre, ne mogu da budu znakinje, ne treba da budu sestre, da liče. Ne mogu da stoje jedno ovako, jedno ovako. Ali, nažalost, pošto živimo u Srbiji i mnogo ljudi
tako iz dosade počinje da se bavi nečim bez ikakvog predznanja, edukuju se na YouTube-u, na tako, tutorialima različitim. Mislim, nemam ništa protiv da se doučimo, da se doučimo. Neko je super. Da, da. Ali pre svega smatram da je neophodno neko... Meni je bio hit kad je... predznanje. Kad su krenuli tako nokti, pa se onda počela Madero, pa sad... Sad su svi kao uš terapeuti. Da, da. I terapeuti, i maseri, i šminkeri, i frizeri. I naravno, ja volim konkurenciju, ja volim da što više ljudi proba da vidi kako je to, jer to sve kada se gleda sa strane izgleda mnogo lako i lepo. I ja kažem da to jeste i lako i lepo, ali posle 20 godina. Ma dok ne pogrešiš 15, a znaš da ga uradiš, nema nas. Tako je. Da. Posle svega toga, salon uspešno radi, ti nalaziš momka. Bivšeg muža. Aha, dobro, to je bilo davno. To je bilo davno. Da. Nego da pređemo na taj period. Da bacimo nešto na, da se vratimo na 2018. Šta se desilo. Ali ajmo malo pre 2018. Kad se udala? Ja sam se udala 5 dana pred svog 31. rođendana. Tako da to je bilo 2014. Razvela se 2018. To što, kao što si malo pre rekao, većina Srbije zna. Za Evropu ne znam, ali za Srbiju čujem redovno. Šalim se. Mi smo bili dugo zajedno, mi smo se upoznali još u diskoteci, kada sam ja bila peer manager u diskoteci. On je došao sa nekim drugarima, tako ja sam ga spazila, on se dopao i tako tu neka komunikacija i tako smo počeli da se valjamo. Mi smo dugo bili zajedno, mi smo 10,5 godina ukupno sa brakom bili zajedno. On je u Nišu živeo tad? Pa on je iz Malošišta. Da, da, da. Da. Tako da, tako smo se upoznali, mi mislim bili, ja sam imala 24 godine, on 21, mislim bili smo stvarno, mislim sad ono kad se vratim... Dobro, sladak par ste bili, realno. Jesmo, ja, da, da, ne mogu da kažem, mislim stvarno, samo smo se voleli, mislim, dugi, mislim, ja kažem 10,5 godina, kad provedeš da imaš kućnog ljubimca, pa da... Ne, da gine, pa ti, kao, naravno. Bude teško da kažem, e sad... naravno, do toga što spominjemo u 2018. godine, to je trauma, je došlo, nije došlo naravno preko noći, jer kao ni u jednoj vezi, ni u jednom odnosu, što prijateljsko... Vi ste se rastali i on je otišao put Nemačke zbog posla? Ne, on je otišao pre toga za Nemačku, možda nekih godinu, godinu i po dana, otprilike, pre našeg razvoda. I onda je shvatio koliko je teško kada moraš sam da platiš račune, kada moraš sve da uradiš sam, pošto on to nije. Mislim, evo da ispričam jednu anegdotu iz tog perioda, on me zove iz Nemačke i kaže, Jelena, ti ne shvataš koliko je ovde teško. I kažem, a šta je teško? A mora da se plati voda, struja, kirija, gorivo, plate radnicima. I ja kažem, stvarno? A rekao, sve to mora da se plati i ovde. Ali rekao, ti to nikad u životu nisi platio. Tako da ja sam bila, mislim ti Miša to znaš, ali evo tvoje gledati da čuju. Ja sam bila od onih ne kupuj u domi. Tako da sam ja, nažalost, bivšeg muža udomila. Mislim, naravno, u tom trenutku stvarno ne mogu da, mislim, sad mogu da se sprdam na tu temu, ali tada sam to želela i mislim, on se doselio živo kod mene. Ja sam radila, on je radio kod mene u salonu, mislim, zvanično je bio prijavljen, radio ovako nešto privatno, na tamo, na vamo, sve u svemu ja sam 99% stvari vukla. Mislim, niko me nije terao, naravno, mislim, ja sam to tako htela. Tako je, ja sam to tako u tom trenutku želala. E, onda kad je on otišao, eto, za Nemačku, onda je on shvatio da je malo, da to baš ne ide tako lagano kao što ljudima izgleda kada gledaju sa strane, nego mora, boga mi, debelo da se radi. I kao i u Srbiji i u inostranstvu mora da se zapne i da se izlomi tičma. Da, razlika je samo što ovde postoji život, a tamo nema života dok radiš. I... Tako je i mislim moraš da budeš mnogo više profesionalni, jer mislim po inostranstvu nema fušarenja, nema rada onako kako ti je lakše nego kako je neko tražio tebe i onda kreću problemi, onda kreću nervoze i ono, neke prepirke, svađe, gluposti, onda dolazi do njegovog
mog odlaska tamo, pa sam onda ja otišla na jedan odmor da se ja provedem na njegov račun, pa mu se to uopšte nije dopalo. Ja, i to za 10,5 godina sam se ja jednom provela na njegov račun 5 dana. Mislim da ih i dalje nije preživao. Ali samo sam objasnila kako je to izgledalo iz mog ugla prethodnih 10,5 godina. Onda je on došao, to je počeo nešto se bahati, to su već počele raspravke, a ja zaista nisam neko ko... Mene ne ubiju velike stvari, mene ubiju sitnice. Sitnice, dragi ljudi, koji za glupost iznevere. Ti brišaš, ti se ne svađaš. Tako je. Mislim, ja volim da se posvađam, ja sve kažem. Kod mene nema tajni, nema govaranja iza leđa, ja sve lepo kažem svakom u lice. Nemam problem sa tim uopšte. I kad kažem, nekako mi je lakše. Pa nije. Tako da, mi smo se bukvalno, ono, da kažem, zamrzeli. Umeđu vremenu, mislim, ne znam, makar sam ja stekla takav utisak, i onda, mislim, rastali smo se na vrlo glup način, mislim, rastali se, u stvari on me je pozvao na Viber, i to ne čak ni na video call, nego na običan call, i mrzala mi je, rekao, ja sam podnao zahtev za razvod braka. I ja sam rekla, aha, dobro, gledam da se potpišem. I onda je to bio šok, jer se to verovatno od mene nije očekivalo, jer ja... Ona stara Jelena bi rekla, pa čekaj, pa stani, pa mislim, proveli 10,5 godina zajedno, pritom da se dotaknemo i toga da smo se mi zadnji od venčanja, znači mi smo bili 3,5 godine u braku, 3,5 godine lečili od steriliteta, ja sam dala na desetine hiljade evra lečeći se po Srbiji, svuda, što ništa, Beograd, što Novi Sad, jer nažalost mene to i dalje izuzetno nervira što u državi Srbiji je žena za sve kriva, kad nešto nije u redu. Prosto to je nekako po defaultu, ne znam iz kog razloga. Mislim, definitivno ja sam imala neke, da kažem, sitne probleme, imala sam neke operacije polipa u jajovodima, što bezuspešno u Nišu, kasnije u Novom Sadu, to je završeno, prodavanje jajovoda, razne intervencije. Mislim, ja nažalost služim kao psihoterapeut mojim mušterijama u salonu, jer na temu steriliteta i štitne žlezde mogu da predajem, jer sam takođe imam problem sa štitnom, apsolvirala na svom primeru, duž Srbije uzduž i popreko uz velike pare, ali mislim, drago mi što sam na kraju eto našla odličan tim doktora koji me zaista, da kažem, izveo na neki pravi put. I eto, da kažem da sam sad zdrava, mislim, pod kontrolom, naravno, imam terapiju i to je to. Ali, i onda taj bezobrazluk je počeo da me pogađa mnogo, što prosto je sve počelo se podrazumeva i ništa se više ne ceni. Sve je kao da sam ja njemu i majka i sestra i žena i devojka i sve. I onda sam ja rekla, važi, nema. Pa dobro, čovjek, naš oslonac, ipak si ti 10 godina bila... Pa jest. Bila jest. Tu koja vuče. Tako je. Jednostavno sam ja bez razmišljanja i bez uopšte razgovora na tu temu, jer ja zaista smatram da kad je neko tako nešto izgovorio, da je razmislio već šta želi. Mislim, ja ne bih izgovorila tako nešto da nisam pre toga razmislila. Jer to nije bila neka sad svađa i neki afekat. Mada mi bukvalno za vreme braka, ako smo imali 5 svađa ukupno, jer ja stvarno nisam konfliktna lično, samo ne razgovaram sa pola grada. Nemoj ti, molim te, kao ona Snežana Đurišić, kako je dala izjavu. Vaše vreline nisam zlopamtilo. Vaše mane pamti pa vrati. To je prilike to. Ne, ja ne pamtim za ovaj život, ja pamtim naravno 15 života. Ali prosto se nekako u mom životu mnogo stvari namestilo se vrati samo od sebe. Karma is a bitch. Ali definitivno smatram da pravda pobeđuje i da... ja nisam zaista nešto skačem s teme na temu, nadam se da će gledalci da shvate, ali ja nisam pobožna, ali smatram da definitivno ima nešto što sve gore gleda i da nešto beleži i što ja kažem, ja ceo život nekog edukujem, nekog opravljam za život, što prijatelje, što muškarce, što radnike, bla, bla, bla. I ja zaista smatram da se meni tu negde beleže neki plusići gore i da mi se zaista s vremena na vreme onako nešto vrati. I stvarno, mislim, ja sam srećna žena. Mislim, hvala Bogu što meni je to nikad nije bila potrebna pomoć ni od koga, ali eto, sve sam to nekako sama. I sad da se vratimo na ono što smo počeli.
Bio je taj odmor, vratili se, znači sve super, razvod, otišla sam, ja sam se potpisala. Čekaj, to je bio februar mesec. A, dobro, to je februar mesec, posle Tajlanda. Da, posle Tajlanda, da. Da, ja sam inače bivšeg muža, moj bivši muž je pored mene probutao pola sveta. pošto ja sam neku, mislim... Pa dobro, ti si hedonista, voliš da ćeš. Da, volim da uživam, ja rintam ga konje, ali volim da uživam, da znam što radim. Tako da, to je bio februar kada je on mene pozvao, ja sam otišla, potpisala se kod onih advokata, ja se više ne sećam. Gde je to bilo? Zakazali su nam ročište, sećam se, ja sam uglavnom sa datumima posvađana, izuzetno, ali sećam se da 11. maj nam je bio termin za razvod. Boga mi smo se doterali kao da smo pošli na venčanje, ja u beloj haljini, sako, sandale, ono delo, lepo otišli, razvod je trajao ceo minut, nismo imali šta da delimo, sve bilo moje, razvodili smo se sporazumno, jer nismo imali zajedničku decu, zajedničku mladinu, nismo imali ništa, on radio kod mene, ja mu plaćala životno osiguranje, živo kod mene, radio kod mene, ja mu plaćala životno osiguranje, vodila ga na putovanje gde će bolje, ne znam da li ću prema sinu da budem toliko ljubazna, šalim se ko će sigurno, ali prema jednom muškarcu više neće 100%. Jer nije da sam ja sad tražila da mi neko sagradi statu i da mi se klanja svakodnevno, ali nisam ni očekivala da će da mi ga tako zavuče, mislim, sa proštenjem. Mada se naravno kasnije ispostavilo da je on me u stvari učinio. Mislim, u tom trenutku ja nisam znala neke stvari, kasnije dao Bog kada si vlasnik kozmetičkog salona ili radiš ili si vlasnik frizerskog salona, čuješ i šta želiš i šta ne želiš, jer prosto informacije dolaze do tebe. Kako kaže, ne daj Bože da progovori. Da progovori frizer, razvede se pola sela. Bukvalno. Tako da, pakao je zabavljati se ili biti u nekoj vezi sa mnom, jer kod mene samo stižu slike, momak, muž ti je tamo, sedi sa tim, radi to. Mislim, bez obzira što ja to nikom naravno ne tražim, nego prosto, eto, mušterije, prijatelji imaju nekako... potrebu da me obaveste o svačemu što su čuli i onda naravno nakon toga ja sam čula svašta nešto što se izdešavalo. Mislim, njemu neki na čast, na teret, nije ni bitno. Ja znam da sam ja za svo to vreme bila ne dobra, nego svetica. Prosto ne znam da li mi je žao sad s ove tačke gledišta što sam bila toliko zlatna. I onda kreće trauma. Znači, februara meseca, kada sam ja rekla važi idem da se potpišem, ja sam znala da ja te godine organizujem svoj 35. rođendan, pošto moji rođendani, ja mnogo volim svoje rođendane, i to je jedan dan u godini, sada imam dva dana u godini, nego do toga ćemo stići kasnije, kada okupim sve drage ljude, znači minimum 80, 90, 100 ljudi, znači sa kojima ne stižem da se viđam tokom godine, koje volim da kupim, da nas zdravimo, da popijemo, da pojedemo, da se proveselimo, da im kažem koliko ih volim, da kažem koliko mi znače, da im se zahvalim što su tu i prosto, eto, ja zaista, meni je srce puno. Ja i volim svoje rođene i onda sam ja pokrenula s organizacijom svog 35. rođena. I onda kada je ta krenula organizacija sa 35. rođenom, onda je bilo zašto ne bi proslavili razvod braka. Meni je, još dok sam bila u braku, drugarica screenshotovala i poslala neku gospođu iz sa severa, ne znam, dakle, bila iz Jagodine ili iz Paraćina, koja je slavila 30 godina od razvoda braka. Nije li to bila Aleksandra? Ja ne znam, neka starija žena je bila. Ona je slavila 30 godina od razvoda braka. Da ti poslala? Aha, ne znam ko mi je poslao, iskreno ne sećam se, to je zaista bilo davno. Ja sam bila u fazonu, ako se nekad budem razvodila, to će biti tako. I onda dao Bog, pošto moje arhitekte i moja devica i bik u meni, tako imaju ideje koje naviru iz dana u dan na svim poljima. Onda se to krenulo da se niže, dobro, 35. rođendan, ok, pošto je moj bivši muž mrzeo kafanu koja se zatvorila, stara Srbija, onda sam rekla, baš sam flying tamo, otišla tamo, zakazala proslavu, i onda rekla, sada ćemo da napravimo gala, napravit ćemo prvi crveni tepih u Nišu, iznajmila crveni tepih iz Beograda, tada nije bilo u Nišu crvenih tepiha sa sve onim stubićima, onda, pošto sam na svoje venčanje 2014. godine, mislim da sam i tad bila preteča, nosila tri venčanice, bež, plavu i crnu, onda sam rešila za traumu da obučem belu venčanicu, onda imam dve ruše koje nisam... Rešila sam da bude sve kao kontra u odnosu na svadbu.
Mislim, moja svadba je bila fenomenalna, jer naravno ja sam je organizovala i ja sam je osmišljavala. Ja požepno čuđim se. Gledoci ko me ne zna, pomisli, bože, kakav budala, kakav narcis. Ali, ovaj... ali... Umem i da se hvalim, umem i da se kudim, umem i da se hvalim. Odnosno, u stvari, ja pričam realno. Ljudi koji su bili prisutni i tada i sada znaju da su moje žurke zaista žurke za pamćenje. Imaju svoju temu i svoj pet. Tako je. Ovaj, i da je to nešto drugačije, zato što ja prosto volim da... da ja bih mnogo volila da ima više takvih ljudi, da ja imam prilike da odem na neću takvu žurku, a ne da u suštini budu to samo moje žurke, mada ja sam u suštini... Tebi ništa nije iznenađenje, jer ti si to sve osmislila. Da, meni ništa nije iznenađenje, a svim gostima jeste iznenađenje, jer uglavnom moje žurke su ono pod velom tajne, znaju samo osnovni ljudi koji su uključeni u organizaciju. Ja zaista uživam u organizaciji. Ja svaku svoju žurku organizujem minimum 6, 7, 8 meseci. Evo sad svoj poslednji 40. rođendan sam organizovala 14 meseci, zato što je stvarno moralo da se svaki detalj razradi. A i prosto imam nekakvu želju da samo sebe prevaziđem sa svakom tom narednom proslavom, da to bude nešto još bolje. Što ti kažeš, još bolje, još i meni, pre svega. Da. Nešto što ja nisam ovde videla, ili sam videla negdje sa strane, pa sam nešto iskopirala, ili već ukrala neki... A dobro, topla voda izmišljena odavno. Naravno. Mora nešto. Ovaj... Ali je interesantno što ti to sve sklopiš u jednom. Eto, 35. rođendan, razvod braka koji ima specifičan naziv. Tako je, zvala se trauma. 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 A zbog Karleušine pesme Trauma. Ja znači generalno volim da slušam Karleušu. Ovaj i pesma je. A ti najviše voliš Marinu Dalipović. Ko je? Tako moju drugaricu Marinu Dalipović, koja šaljem poljubac i pozdrav. Ovaj koja je isto i bila i gošća i pevala na Traumi. U suštini na Traumi je bilo dva benda koja su se menjala. Marina Dalipović bio je moj drug iz Novog Sada, Loš mi panda. A Loš mi, da. Koji je bio tada u to vreme jedan od najpoznatijih youtubera u Srbiji. Mislim, sada se preokrenuo, sad radi tetovaže, sada se povukao totalno iz tog... Da, nema ga na TikToku. Tu je prisutan, da. Ali ne snima. Sada se baš posetio. Ali najbolje seka baš si neka i to, da, te njegove replike dan danas traju. Da, ovo, i mnogo mi je žao što se povukao iz tog show biznisa, zato što je zaista bio, i on je bio totalno unikatan. I zapravo je tema bila da ja i Miloš uđemo zajedno u salu i pošto njegovu nišu toliko ljudi nije znalo u to vreme, da bude konačno da vas upoznamo, ovo je moj novi dečko. Mislim, Miloš je moj drug koji je mnogo mlađi od mene, ovaj, ali mi smo stvarno mnogo dobri jer i on u to vreme radio nokte, tako smo se u suštini upoznali, on je mene kasnije i tetovirao, napisao Gvozdenovo ime ovde, jednu prelepu tetovažu imam. Ovaj, tako da, onda je krenulo od toga, konačno da vas upoznamo, ovo je moj novi dečko i refren, ceo život biću te, tvoja trauma, nema tebi spasa, nema razuma. I to je tako krenulo, znači ideja za idejom, pošto ja mnogo volim tematske žurke, dress code je bio crno-zlatno, tako da svi gosti su bili u crno-zlatnom, a ja i Deveruše smo bile u venčanicama. Znači, mene su uvezli u salu Deveruše, su mu uvezli na stalku od 4 metra visokom stalku, koji smo pravili bili za svadbu. Samo što je za svadbu bio crven i bili su kolači na njemu. E, sada sam ga pribila prefarbarila crno i ja sam sedela na stalku, a Deveruše su me uvezle i bile su sveće sa strane i na vrhu je bilo, pisalo trauma. Mislim, bile su pobacane uvele latice ruža, pošto ja generalno mrzim cveće, ali bilo je ono sve u fazonu kao uvelo pa uvelo. Mislim, u suštini, šta je bila poenta te žurke? Poenta žurke je bila, pre svega, žurka, rođendan, ali i, eto, dokaz da nije sve tako crno. Prosto, eto, bila je velika ljubav, završila se, okej, okay, idemo dalje. Da ste živi, zdravi, i oni, ti. Je, i svako na svoju stranu, bolje... bolje dobar razvod nego loš brak po meni. Ja i ti smo terapeuti ženama dugi niz godina i slušamo svakakve gadosti i strahote koje se dešavaju u brakovima i u vezama. Mislim, meni prosto ne znam da li mi je žao ili mi dođe da ih bijem kada mi pričaju sve to, a sede tu i dalje i ćute. Sede i ćute. Meni je to strašno, ali dobro, mislim, razni su njihovi razlozi i pobude. Mislim, svako ima pravo da živi kako želi i kako odluči. Ali ako me pita za mišljenje, onda neću biti ni malo suptilna da ga izrazim. Apsolutno. Tako da, prosto su se, eto, nizale, znači ideja za idejom, imala sam crne svećnjake, crne stoljnjake, dekoracija je bila crno-zlatna. Salvete su pisale, da, salvete su pisala trauma. Bilo je preko 1000 balona unutra sa raznoraznim natpisima. Mislim, zaista sam apsolutno smislila
svaki detalj. Mislim, i bacala sam Biedermeier, pošto mrzim cveće, pošto mi je na svadbi bio Biedermeier od Ferrero Rocher bombona. Sada mi je bio Biedermeier od Kinder jaja. I pošto također mrzim torte, na mojim slavljenim uglavnom se služe kolači, tada su se služila Kinder jaja, i svaki gost je dobio, išli smo se deverušte sa korpom Kinder jaja, bila su i mala i velika, pa je svako dobio za, za desert Kinder jaje. Eto nešto. Super, također, baš lepo. Također drugačije, mislim, imam pravo, moja žurka, moja pravila. Apsolutno. Moja igra, moja pravila. Tako. Čekaj, to peva Karlauša? Jeste, moja igra. Jeste, pa da, eto. Žive su... Živima sam dušo vadila, da. Tako da, eto, sve to tako počelo, da kažemo, totalno šaljivo i totalno u mom fazonu. Znači, što ja kažem, bitno je da je veselo i bitno je da se uslavlja i bitno je da pare odlaze na to. Znači, da ne idu pare na bolesti, na lečenje, na gluposti, na strašne stvari, nego da trošimo pare na slavlje. I svi kad me pitaju, kao, jel ti nije žao što si toliko para potrošila za slavlje? Ne, za putovanje za slavlje mi nikad nije žao, jer to su prosto po meni uspomene koje traje za celo život. Meni je žao što ne dam, jer kao, ajde neću sada kupim, vratit ću se posla, posle toga ne dođeš na to mesto ili ne sedneš u taj... Znam. Ja nemam taj denotek. Ja sam od onih koji će predožale što su nešto uradili nego što nisu uradili, pošto u suštini sve što su želeli sve su uradili. Smem se apropo zajedničkog odlaska za Solun. Ali to su bili... To su super stvari bila. Fajni za pamćenje, izlaska yes, za pamćenje. Yes. Šta se tamo da videti, šta se može... kupiti na tim sajmovima, pogledati, prošetati, jesti giros i ostalo. Sve, mi to nekako napravimo. Mi to sve napravimo u jednu savršenu celinu. Apsolutno. I to, po meni to i tako treba. Treba svaki trenutak učiniti specijalnim da bi bio zapamćen. Jer evo, mi ćemo da pamtimo ovaj susret i ovaj razgovor, iako mislim... je bilo takvih susreta, ali to su prosto stvari koje se pamte. Ja kažem... Ja ću kažem konačno posle ko zna koliko godina sjelno danas da popijem kafu. Da, eto. Kad ne možemo drugačije da se... Pa nema, kad će, ne možda pobegneš od posla, ne ide. Neki odlazak sledeći u Solun. Možda. Vala baš, možda za novembar. 11. novembar je uvek tamo sajam, tako da ćemo da se... Imamo. Da. I onda tako se spontano ja pravila žurku, organizovala, eto, ideja za idejom. Naravno, svi su, meni mnogo drago što ljudi oko mene pristaju na sve moje ideje. Eto im Marina Dalipović, koju sam spomenula malo pre, naravno odazvala, rekla će da dođe da... Pa slučaj specifična stvar. Kao i Miloš, eto, iz Novog Sada, ja imam dosta gosti iz inostranstva i iz drugih gradova, znači koji dolaze kod mene na poslove i eto i učestvuju u smislu, eto, ukoliko je dress code takav, oblačenje je takvo, svi su ispoštovali. Svi su ispoštovali. I onda ja sam parkirala dva džipa ispred kafane, gde je bilo slikanje pod reflektorima. Mislim, stvarno je bilo fenomenalno, onda su se pojavile 15 televizije. Nisam ih ja zvala, nego ih je obavestio. Mislim, kasnije sam čula da ih je Miloš obavestio, loš mi banda. Jer je to, eto, u tom trenutku bilo zanimljivo. Za srbi. Jeste. Niko to tako nije bio organizovao, a Miloš je znao u suštini sve šta će da se desi na žurci, čak i taj treći deo koji niko nije znao, do kog ćemo sad da dođemo. I sve sam eto tako organizovala i onda bukvalno 20 dana pred žurku, ja generalno kad sam se razvela, ja sam došla kući i pošto sam ja jedinica i sela sam se roditeljima mojim i rekla sam im, znate šta, ja sam se razvela. Oni se nisu umešali nikada u moje izbore. Mada i da su hteli da se mešaju, nisam ih baš mnogo slušala. Ali oni su bili u redu. Ja sam rekla, znate šta, ja sam pokušavala sve ove godine da ostanem trudna. Nije prosto uspelo. Znači, i tema dece se zatvara. Znači, to je to. Nemate unuče, nemam decu. I, mislim, gde piše u suštini da neko mora da ima dete? Apsolutno. Ja ne znam, mene to mnogo nervira i dan danas. Zašto sad postoje predrasud? Imaš toliko godina, trebaš da se udaš. Imaš toliko godina, trebaš da rodiš dete. Imaš toliko godina, kad se rodi prvo dete, treba da rodiš drugo dete. Ako si u braku ili u vezi, treba sediš kući. Mislim, ne znam... Što se udaješ ako nisi trudna? Mislim, katastrofa, mislim, ne znam... Mladi ste, hoćete da putete, šta čekate? Da, mislim, mi smo generalno se toliko modernizovali na svim pitanjima, ne znam zašto i dalje svi ti komentari, ali ima ih, nažalost. I ja sam došla i rekla sam im to, i oni su bili dobro u redu, to je što je, prosto ta tema je zatvorena. Znači, jer ja sam bila čista pred sobom, zato što sam ja dala sve od sebe,
da to uspe i to nije uspelo. Znači, mi smo išli za Novi Sad, bla, bla, bla. Ovaj, i to je to. Šta sad, razvili smo se, Bože moj, nismo ni prvi, ni poslednji. I kraj priče. I 20. dana pred žurku, me je jedna drugarica, sada kuma, kaže, ma ti si trudna. Kaže, ma opet bre gluposti, molim te, rekao, pod stresom sam, organizujem žurku, bla, bla, bla. Ja kažem, ma ti si, ma kažem, ma nema šanse. Kažem, ma što mi opet gluposti, bre, dala sam desetine i desetine hiljada evra da budem trudna. I ona mi donese test, pošto sam ja radila na desetine testova, ranije nikad nije bio pozitivan test. I prosto sam bila u fazonu, ne želim više da vidim test za trudnoću u životu. Znači, nema tu. Kod mene dve crte ne postoje. I ja uradim test i pojavi se dve crte. I ja, izbezumljena, sam čitala tri puta uputstvo u 35. godini da vidim da li to sve u redu. Onda sam plačući pozvala ginekologa da zakažem pregled, jer sam ja svih tih prethodnih nedelja, sam znaš kada si vlasnik salona, to nosiš, secaš. Niti jedeš, niti spavaš redovno. Spavaš, izlaziš, piješ alkohol, treniraš. Ja sam trenirala tad X-body koji sam kasnije kupila. Znači, to je najstrože zabranjeno, te kontrakcije mišićne. Meni je stomak na 100. Znači, išla sam po banjama, wellnessima. Ma radila sam sve što nije smelo da se radi. Znači, katastrofa. Još ustoji posao 12-13 sati dnevno. 15-20, leto. Leto. Dobro, dobro, da, leto. I ja onako u panici odlazim kod mog ginekologa i on će da kaže, ajde bre Jelena, moram njega da citiram i da ga pozdravim ovom prilikom, Miša Stefanović, moj ginekolog, kaže, ajde bre Jelena, dinarko manjke rađe decu, mani me molim te to što si pila alkohol i ostalo što nisi pila i jela, ajde mi uradi prenatalni test i onako si matora, ako je to u redu, to je to. Ja onako šokirana uradim prenatalni test i saznamo da je dečko. I sad pazi, da je meni neko rekao od februara meseca kad sam ja smislila pesmu Trauma, da ću ja u septembru biti trudna 11 nedelja i da ulazim uz pesmu konačno da vas upoznam ovo moj novi dečko, ja nekom ne bih verovala. Znači, ja da sam htjela da ga nacentriram i da ga natempiram, ne bih mogla. I onda ja sednem samo sa sobom i kažem, čekaj, stani, priberi se, šta ćeš sad? Mislim, ja sam se razvala. Ja nema muža, mislim, pritom muž nema nikakve, mislim, bivši muž nema nikakve veze sa tim. Ja sam posle 10,5 godina bukvalno ono rešila da eto da probam da budem sa nekim drugim i otišla, mislim, ja imam kum i živu u Beogradu i dosta prijatelja imam tamo i bila, ja tačno znam i datum kad sam ostala trudna, to je bio 10. 11. jun, jer sam bila u Beogradu, ja spazim tipa, mi se tu upoznamo, vidimo se sutradan i to je to. Tip lep, zgodan, visok, super, full. Mislim, lep ne izgleda, ali ništa više. To je to. Razočaram se ja tu i nikakvu mi komunikaciju posle toga nismo imali. I ja sad da mi se trudno. Izbezumim se. Pa dođem kući. Pa posadim moje roditelje. I sad znala sam da će majka da bude oduševljena, ali Čale mi nije uopšte modern tip. ja kažem njima da sam ja trudna. A moj otac ustane i poljubi me. I kaže da je bio u manastir, da se on moli za to. I ja kažem, čekajte, ali vi niste zaboravili da ja više nemam muža i da sam ja sad sama, a oni meni kažu, nas tvoj muž uopšte ne zanima. I ja kažem, dobro, međutim, to nije igračka ili kući ljubimac, mislim, to je dete. I onda ja njih pitam da li su oni voljni da mi pomažu u svemu tome, odnosno da preuzmu veći deo. To je sva sreća što su oni mladi ljudi, nisu. Rodim 70 i... A dobro, godina. Mogu još uvek da ti pomognu, majka ti izgleda kao da ima 50. Hvala. I on je naravno tu umro od sreće i ja odlučim da zadržim dete. I ne kažem to nikom, znači bukvalno su znali 5 čoveka. Eto, Miloš i moji roditelji i još par ljudi koji su morali da učestvuju. Moj drug koji je pravio veliki videobim koji smo upalili na plafonu kafane u... odnosno, to je bilo 7. septembar, do 12 sam slavila razvod, od 12 do 1 sam slavila svoj rođen, a u 1 sam objavila na plafonu kafane sa videobimom da sam trudna, da će beba da se zove, pošto smo već saznali pol u međuvremenu,
jel te, putem prenatalnog testa koji se ispostavio da je dobar, Miša je bio u pravu, da će biti dečko. I onda je moj tato ime Gvozden, jer je jadan preživeo sve. Moje partijanje svih tih nedelja pred toga. Jer zaista to ne da nije bilo u planu, nego nije bilo ni u malom mozgu da može da se desi. Jer prosto, posle toliko godina i svih tih komentara, vi sami sebe ubedite da je problem u vama. A u stvari se očigledno ispostavilo da nije bio problem u meni. I onda ja objavim na plafonu kafane da sam ja trudna i da će beba biti Gvozden, da će se zove Gvozden, i onda je 110 gostiju plakalo, jer je to svima bio šok, jer svi znaju kroz kakav sam pakao ja prošla umeđu vremenu. Ja sam naravno obavestila tog čoveka šta se desilo. On je odlučio da on ne želi da ima ništa sa nama. Ja poštujem tu njegovu odlogu iz prostog razloga što mi kao kažu ljudi kao kako tako si mogla se pomiriš sa tim. Zato što mi nismo... A dobila si najbolji poklon za svoj 35. rođendan. U vezi ništa se tu nije desilo. Mi se nismo ni poznavali, znači to je tako bilo dan, dva. I ja ne mogu da budem ljuta na nekog... To nije bio nikakav plan. Znači mi se apsolutno... nismo videli, nismo se poznavali. Znači, ja njega zovem donorom iz prostog razloga što on meni uštedio 10.000 evra u to vreme, jer moje neke drugarice su nakon mog slučaja išle za Solun i isto tako dobile dete. Samo što sam ja svog donora videla. Jer vi kad odete na VTO ne vidite kako taj neko izgleda, nego samo kažete karakteristike. Ja sam videla i to je to. Makar sam se spasila, eto... ubrizgavanja hormona i svog pakla. Da, i svih onih terapija koje ti ulaze, sport i koji ti. Tokom toga, jer ja sam se spremala, bila za to sa bivšim suprugom. Tako da sve to odlično znam. Mi ste mi prolazili kroz inseminacije i gluposti neke pre toga, pre tebe, to je mnogo strašna i grozna i odvratna procedura. Da, priprema kako. I psihička, i fizička, i financijska, i kakva god hoćeš. I tako da, eto, prosto smo ja i Gvozdeni i moji roditelji rešili da budemo srećni. I jesmo srećni, naravno. Gvozdeni je, evo, sad ima 5,5 godina. Jedno preslatko i presrećno, hiperaktivno dete. Doduše, nemam baš na koga, evo, majka. Ovo je baš miran cedić. I eto, tako, to je, tako sam ja proslavila tu svoju čuvenu žurku trauma, koja se evo i dan danas spominje. Mislim, drago mi je... E da, zovu te mediji dan danas nacionalni. Zovu me, evo, pre par dana sam bila na Kurir televiziji, pre toga je bilo emisija 150 minuta, pre bukvalno par meseci, pre toga na N1. Mene neprestano neko zove za neki intervju. Mislim, prosto sam u šoku. Pa dobro, odlično. Da li se niko više nije razveo posle mene? Mada, uporno pričam... Ne, posle toga sam ja bio na jednom razvodu i na sudskoj odluci da deca pripadaju njoj. Znači, to je žena proslavila, molim lepo. Tako je, mislim, to je prosto, dokle više ste stereotipi, mora da se slavi ovo, ovo i ovo. Ne, ja mogu da slavim, evo, danas, da kažem, živali sa tom, mogu si neki alkohol da sipaš. Da, eto, što smo se videli. Apsolutno. Što smo... Znaš što meni nije jasno? Zbog čega su Srbi slavi prvi rođendan? Pa, ne znam. Šta slavimo? Prvi, a drugi ne slavimo toliko. I slavimo ga da ne znamo više, zaduže se ljudi kreditno da bi proslavili prvi rođendan. Da li nama sad fale ti ispraćaju u vojsku? Da li nešto nam fali očigledno? Gledaj 18. kako se spremaju. 18. pa kad čujem imaju prvi ples, pa drugi ples, pa treći ples na 18. Ali dobro, to malo uvertira za slave. Ja to volim jer eto ponovo da se vratimo na to, neka slave ljudi, nemoj da dajemo... Svaki, apsolutno. Slavimo i evo, ja sam neko ko svake nedelje ide na neki rođendan i na neko slavlje. I daj Bože... Čuti meni za ovaj mesec, dosta dva slavlja i lamela. Da bude, jao, kola mi ne spominje. Sa kolim uvek problem. Daj Bože da bude što više slavlja i možemo da slavimo, eto jednostavno slavimo život. Mislim, zašto moramo da sve bude tužno i traumatično, ok, preplačemo, preplakali smo, posle toga više ne plačemo, okrećemo se nekim novim stvarima, eto, poslu, porodici, izlascima, prijateljima, prosto svako nađe neko svoje zadovoljstvo. Htio sam isto da te pitam, ovih dana bilo je još jedno slavlje, tvoj 40. rođendan, nije ovih dana, kad je bio? Septembra. Prošlog septembra. Lele, prošlo je. Pre 10 meseci. Da, tači.
Da, ali toliko je ovaj, i meni je nevjerojatno brzo prošlo tih 10 mjeseci, ali i dalje se priča, mislim, priča se. Ja sam te danas ogovarao sa Savom. Sava je snimao. Aha, dobro. Sa Savom i baš mi prenao utiske kako je bilo fenomenalno. Yes. Ja sam traumu više ispratio, moram ti priznati, jer ja mahom tad septembra negde pobegnem. Ovo je bilo isti datum. 7. septembar je bilo i 35. rođeni i 40. Pa da li, zavisi od destinacije, pa negde nemaš net, pa nemaš ovo. Ja se sećam trauma partija, ja sam u Sloveniji bio. To je Jelena sutra dan, posle traume. Poruke koje su stizale nisu stizale takve, nego ja mislim da smo svi, taj drugi krug ljudi oko tebe, tvoji, kaži prijatelji, saradnici iz udruženja, kolege, da smo svi dobili poruke, a ko je otac? Pa da, vidiš. Je bilo to? Pa jeste, mislim, to je i dan danas. Rekla Irena neko, da, imaš to stano. Da, to je nekako, to, ne znam zašto je ljudi... Ja mislim da dan danas ljudi pitaju, a ko je otac? Pa pitaju, pitajte da. Jelenu, bre. Pa da, ali evo, mislim, mada ja od početka ovako pričam, ja nemam šta da krijem. Apsolutno. Mislim, kod mene je, mislim, to ne znam koliko je, mislim, nije dobro definitivno jer ljudi uglavnom kriju u većini svoje živote. Ja nemam šta da krijem. Moj život je uvek bio ovako, znači ne izvolite. Kod mene je sve uvek bilo javno. Zato što ja zaista smatram da nemam šta da krijem i ničeg se ne stidim i šta sam uradila i šta nisam uradila. I prosto to i tada bilo javno poznato i sada je javno poznato. Ja ne znam da li bi ljudi bili srećni da kačem njegovu sliku, ali mislim nije vredan da se uopšte apsolutno, pa to je donor, neki živi zdrav. Eto, hvala mu. Uštedao mi je jedno dobro putovanje. Neko kasnije na koje sam išla. Tako da... Prosto, svako ima, kod mene u životu svako ima pravo na izbor. I svako ima pravo da odluči šta želi. I u prijateljskom, i u ovakvom odnosu, i onakvom, i u partnerskom. I prosto se pomiriš, mislim, prihvatiš to, ali nema predomišljenja. Mislim, jer ja uglavnom, ne uglavnom, nego sa bilo kim, sa kim prekinem odnos, da li je to partner, drugarica, radnik, mislim radnik ne sad, mislim zavisi na koji način se raziđemo, ali kod mene nema povratka, znači tu smo prekinuli ne za ovaj život, nego za narednih 40 života. A dobro mleko, ja koje se greje uvek proključuje. Vrlo isključiva, tako je, i smatram da nikakvo dobro neće da donese bilo kakvo pomirenje u bilo kakvom odnosu, i prosto je to tako. Znači, i nema razloga za bilo čim drugim. Jer pritom ja sam tom čoveku rekla da on u tom trenutku nije bio slobodan. Čak i da je bio slobodan, mi ne bismo bili zajedno, to su bile moje reči, iz prostog razloga što on živi neki život koji je sada modern, znači koji živi većina ljudi ovde, gde je u vezama, brakovima, ponaša se drugačije. To kod mene nema. Znači, mislim, ja sam i u vezi, u braku, ista. Znači, izlazimo i zajedno i odvojeno, zezamo se. Ali nema varanja, nema dopisivanja, nema flertovanja. Mislim, okej, nema što se nekom da zabraniš, da neko da bi pošalje poruku ili da ti se osmehne ili da pokuša da ti se nabaci. Ali, mislim... Reakcija tvoja dalje je presudna. Tako je. Znači, ne možeš ti sad nekom da praviš društvo, da ti je, da ne pričamo paralelne veze, paralelne brakovi i slično, mislim, ali ponovo se vraćamo na to da svako ima pravo da bira. Znači, ima tolerantni ili neki. Dobro, ti kao svoj rad, ti si čula sve te kombinacije koje postoje. Mene više ništa ne može da iznenadi i začudi, apsolutno. Tako da, ja to ne volim, ja takva nisam i to kod mene ne može. Lično kod mene. E sad, okolo, ko pristane na to pristoje. Čekaj, da se nisi udavala do sad, posle svih tih silnih priča, koju čuješ u salon, ili bi stupila u brak? Ja bi se udala ponovo. Ja mnogo verujem u ljubav. Ja volim kad sam zaljubljena i kad... Pa desit će se o tom potom. Naravno, mislim, neće ništa na silu. Naravno, mislim, i evo, život mi je pokazao i dokazao da apsolutno i ne može ništa na silu. I svaki put kad sam nešto silila i pokušala da ne uradim nešto preko noći, ispalo je da je nešto pogrešno. Izjelovi se, ili se nešto desi, da, naopačke. Tako da, ja stvarno sam neko ko veruje u ljubav i mnogo mi je drago kada vidim neki par koji je istinski zaljubljen, a ne samo za društvene mreže, pošto toga ima, naravno, koliko voliš.
Ovaj, ja zaista verujem u ljubav i nisam u fazonu sad to ne postoji, postoji, ali da je retko, retko je, jer su se ljudi mnogo izbezobrazili, izopačili, nema više poštenja, ne poštenje, nego nema više srama, nema više morala, nema ničega, sve je nekako, mnogo smo se modernizovali, ali nismo baš otišli u korak sa... Da, nismo updateovani. Nismo se updateovali na svim poljima. Mislim, mnogo su dvostruki aršini, eto, ovako trebaš nekako da se ponašaš, a u stvari se svi ponašaju drugačije. Da. A ovamo si predstavio nešto treće i u stvari to je... A dobro, generalno da se familija pitala, ti ne bi smela nijednu proslavu da napraviš. Tako je. Moji roditelji... Mislim, ne kod tebe u familiji, kod svih nas. Tako je. Ali generalno moji roditelji su šokirani sa svakom mojom proslavom, uglavnom. Pa dobro, ljudi, već je uglavnom. Pa nisu, veruj mi da nisu. Ovo, evo sad sam pravila detetu rođen maskinbol. Pošto, eto, i to je bila tematska žurka i zaista svi gosti su bili maskirani. Ja sam bila prvo u kostimu ludače. Imala sam ludačku košulju, a posle sam se prezbukla u Spider-Woman. Ovaj, i to su isto gomila njih bili u fazonu, ti si nenormalna, ti si sama sebi obukla košulju. Plašiš decu. Međutim, ne, deca su bila super srećna, jer verovatno su tada videla nekog u ludačkoj košulji nikad više. Ovaj, mislim, do duši držala sam nekih pola sata, jer zaista nije prijatno da imaš veze ruke na leđima. Ali je bilo super, eto, bilo je drugačije, a ja prosto, ja sam drugačija, nije da ja volim da budem drugačija, ja sam prosto drugačija i volim da budem drugačija i da te moje proslave budu drugačije i mislim imam pravo da budem drugačija. Ali eto, moji prijatelji verovatno i vole i mislim da uvek rado se odazovu svim pozivima na moje rođendane, jer i njima ostanu u sećanju. Kao eto, 40. rođendan koji smo spomenuli. Znači... E da, po čemu on bio specifičan? On je bio u tvom izlasku, valjda. Ne, on je bio specifičan isto po dosta stvari, jer sam ga planirala najduže od svega, 14 meseci. Bio je White Party i to je bilo predivno, jer je u restoranu Perla, koji je već predivan, svi smo bili u belom i to je toliko dobro izgledalo na snimcima, neverovatno je to verovatno ti prenao kamerman. Da. Ali čini se je bilo specifično, jer sam isto odradila sve ono što nisam na prethodnim proslovama. Naprimjer, vozila sam sa drugaricom limuzinama od svog stana do restorana, onda je tu isto već bio crveni tepih, dočekali su nas ljudi na štulama. Uzela sam iz Lafayette-a, jedan Marko cirkus animator iz Beograda, dotična ekipa, fantastično. To sam vidio na neki story. Da, njih osmora su došli iz Beograda, oni su bili na štulama. Zatim je tu bilo ono slikanje 360, što je sad, da kažem, meni je super, onako yes, malo drugačije. Yes. Zanimljivo. Žao mi što se više ljude nije snimalo, verovatno im je bilo možda glupo ili nisu to videli, pa nije bilo dosta snimaka, ali bilo je lepo. Gudački kvartet koji je tu bio onako nekako elegantno, jer je bio koktel dobrodošlice u dvorištu, jer je naravno lepo vreme sred septembra, imala sam sreću da bude lepo vreme. Zatim slikanje, naravno ulazak. Bio je moj govor na vidobimovima, jer prosto sam htjela da to se onako izgleda elegantno i glamuroznije, pa su me snimili, pre toga smo imali kao neki fotoshooting, bila sam kao mlada sama sa sobom, pošto sam ja bila u haljini. Svi su očekivali da ću dođem u nekim drugim haljinama i svi su mislili da će da to bude drugačije, međutim ne, bila sam ja u velikim haljinama, verovali ili ne, nisam ovog puta, nisam odskakala. Predivne haljine sam kupila. Ušla sam, imala sam nastup sa plesačem uz pesmu Bolji život. Sve je u suštini bilo osmišljeno od detalja do detalja, kao i sve moje proslove. I ko režiju da si završila? Da, da. Pa nekako, a veri mi, ja uopšte, meni prosto ideja za idejom spontano padi, onda ja bukvalno samo posle sednem i sve to lepo kao nekako sklopim u neku celinu i to stvarno bude kao neki film, kao neka predstava. Ja sam vežbala sa 4-5 meseci sa plesnim grupom. Imali smo dve tačke. Prvo sam ja imala sa plesačem plesnu tačku, kad smo ušli unutra uz pesmu Bolji život, koja je fenomenalna pesma, eto, star, yes, 30 yes. godina, hoću život, bolji život, da ga skravim put tigra. Jer ja zaista smatram da se nekako dostigla, ne mogu da kažem sad vrhunac u životu, ali prosto sam stvarno zadovoljna mestom gde jesam i šta sam sve stvorila, postigla, pre svega na poslovnom planu, na svakom planu životnom, znači, mislim, osim što je to
sam sama, ali mislim doći će i to na red. Ma dobro, tu je Gvozden. Da, naravno, Gvozden, da. Neizmjerna zanimacija uvek. Mislim, samo u smislu što nemam partnera. Onda je krenula žurka, muzika, onda su se nanizale, da kažem, to je bila predstava, niz tačaka, gde sam imala vatrenu ovi iz Lafayette, znači su imali tačku sa vatrenom violinom, sa onim paunicama, zatim tačku na trapezu, to je bilo fenomenalno. Oni su se kasnije takmičili u ja imam talent, ja mislim, hrvatskom ili tako nešto i možda stigli do finala. Mislim, fenomenalni nastupi na trapezu uz pesmu Skyfall. Svaki detalj, onda Kika violina je imala takođe električna violina, znači imala svoju plesnu tačku, CO2 topovi, to smo skupirali iz Lafayette, iz La Casa de Papel, svi konobari su imali majice La Casa de Papel, mahali zastavama raznih država. Koreografija za koreografijom, onda sam ja sa plesačicama takođe imala nastup uz pesmu Mimi Mercedes, ne možeš da sediš sa nama, koja je isto old school pesma, yes, koja je totalno yes. Gradska nekako pesma koja je obeležila eto neko naše vreme ponovo, a koja je tako dobar tekst da je kao da je pisana za mene. Neverovatno, jer ja uvek izlazim sa velikim društvom, znači nas je 10-15, to se spominje u pesmi, i toliko je bilo kao urban taj moment, sve onda torta je, odnosno torta, ja da se vratimo, ne volim torte, kolači su bili, znači beli kolači na kojima je pisao White Party. Uz pesmu Ne da ukradem šampioni, dobrodošlo društvo moje na žurku godine, otvorimo šampanjac, nek boli dušmane. Mislim, ja prosto uživam u tome. Uživam, evo dok pričam, evo posle toliko vremena i o toj traumi i o toj žurci, umeđu vremenu sam proslavila eto i Voznu prvi rođena, eto tako se prvog rođena. Ne znam zašto slavi prvi rođena, ali i to smo proslavili, naravno. To je bilo tematska žurka, Batman Party je bio. Da, i to se sećam. Fenomenalno, u hotelu Ambasador, gde je isto bilo nešto drugačije, jer je bila žurka na dva sprata, gore je bilo za decu, dole ne, jer moje žurke su za starije, znači samo adults only varijanta. Deca su imala svoje vreme gore na spratu, mi odrasli posle dole, to isto bilo fenomenalno i tu su me svi gosti ispoštovali, to je bilo, dres kod je bio crno-žuto jer je bio Batman. Takođe je bilo mnoštvo balona do detalja gde je na stolovima su, pošto ja mrzim cveće, znači bili akvarijumi sa ribicama, znači gde su plivale žute i crne ribice jer je Gvozden ribu u horoskopu. Mislim, sve do najsitnijih detalja. Prosto, ja sam detaljista, možda ljudi ne obraćaju pažnje na to, ali ja prosto, eto, kada gledam snimke i slike sa svega toga, jer ja sam neko ko voli da uradi slike fizičke da ih ima, ne samo da ih imamo na društvenim mrežama ili na kompjuterima koji kad crknu, onda ih više nemamo, da. Nego bukvalno sa svakog slavija uradim po 500-600 fotografija. I volim da ih imam i rado ih se sećam, znači ne nisu mi slike ništa krive, znači ja volim da prelistam i slike sa te svadbe, znači koja je trajala u to vreme, znači pre 10 godina gde sam imala nastup kabareja i plesnog kluba Swing, sada sam vežbala sa Connection Dance Studio, mislim, zaista su to sve profesionalci koji su prosto dali takođe svoj maksimum jer su videli sa kolikim entuzijazmom ja pristupam svemu tome. U suštini, ljudi, naprave proslavi, dovedu dobru muziku i to sve, i odrade neki program, a nema detalja, nema ničega. A ja sam neko ko zaista potroši mesece učestvujući u tom programu. Ja sam čak, mi smo na svadbi pevali, mi smo tada u to vreme, pre 10 godina, išli na časove pevanja kod Olivera Katića. A ja sam sada takođe pevala na svojoj žurci za 40. rođendan, ali na trapezu, i to sam pevala od Demijene pesmu Dušmani. I to sam išla kod Marine Dalipović na časove pevanja, pošto mi je drugarica jer ona ima njen muž ima studio za pevanje. Tako da, prosto sve, svaki, ja volim da odradim svaki detalj, onako da prosto kada ja gledam tu svoju proslavu i te svoje slike, da ja ne mogu sama sebi da nađem manu. A dobro, kad gledaš nečije tuđe slike, ali ti ovog braćaš pažnju na detalje, ja najmanje gledam ljude na slici. Ja u suštini, to mi je profesionalno... Gledam šta obukla, kako češljena, kako je sređena. Pa to je sređena. Ono deformacija. Da, i onda gledam dekoraciju na stolu, kako sređen stan ili tako. Ali mi to čak i ne gledamo, mi prođemo i mi smo to videli. Da. Moja mana... To su sekunde.
fana što ja uvek vidim i znam šta mi se dešava iza leđa. Znači, jer ja da pričam sa tobom, gledam ovamo. Prosto, eto, i život nas je naveo, i ispred ošutrožnosti da to radimo, ali eto i taj ta profesionalna strana i prosto sve me to zanima. Znači, i zaista se oduševim kada se neko posveti, eto, čemu god. Što poslu, što proslavi, što vezi, čemu god. Jer najviše mrzim površne ljude i površne. Da, kao mačka repom i ćao, doviđenja, nema me. Mene ili ima ili nema. Kod mene sve ili crno ili belo. Ja nemam nešto mnogo između boje. I vrlo sam isključiva. Što nije dobro. Mislim, mnogo bolje prolaze foliranti, ali ja prosto ne umem da budem takva. Ja čak i kako god hoću da nešto uvijem u papir, ja ne umem. Nikako mi ne ide. Prosto propričam na uši. To jest. Ali, dobro, to sam ja. Tako da, ko me voli, voli me. Ko me ne voli, neka promeni kanal. Nemoj da gleda moje stranice, da se iščuđe od na moje nokte i ostalo, pošto znaš da je glavno pitanje kako brišem nešto sa ovim noktima. Ne znam zašto je to glavno pitanje, postoje mnogo teže funkcije od brisanja nečega. Čekaj, prvo, ti si majka i domaćica i sve ne sprema, samo tvoja majka i ti nešto. Pa spremiš nešto od hrane, sigurno. Ne. Jao. Ali mislim, da želim, mogu bih da naučim, ali nisam zainteresovana. Zato jedina nisam zainteresovana. Znači, to je nešto što me apsolutno ne zanima. Ne kažem da ne bi možda trebalo, dobro, ali nisam zainteresovana. Koliko znam žena, ja mislim da je vama veći problem kad nemate nokte da funkcionišete nego kad imate. Jeste. Onda pa prosto se srodiš jer su ti to nekako nastavci prstiju. Znači, mi hvatamo većinski noktima, ne hvatamo jagodicama. Znači, na primjer, vidiš ovaj daljinski, ja hvatam noktima, ne hvatam ga. Mislim, ima nešto... Da li ljudi nisu svesni da je to toliko čvrsto da je to, da je to akril? Da. Tipsa pa akril ili samo akril? Izliv. A, znači to je keramika. Pa to je keramika, to ne može ništa da se polovi ne bi. Prosto materijala koja se koristi u protetici, znači za izradu zuba, samo što je drugačiji materijal. Izuzetno je čvrst, naravno može da pukne kada ga prebijete vratom, prozorima ili nečim. Čekićem, padne vam usisivač, krevet na prst i slično. Dobro. U normalnim okolnostima, da, to je izuzetno čvrsto i ne puca tek tako. Ema, to ne možete ni od toga. Moje dete i dalje ima dva oka, ima sve organe, nisam ubrknula nigde. Svi smo živi, zdravi, evo, bivši muž preživeo. Oči nisi vadila. Ne znam. Nećemo. Ako neko sme posle traume i svega ostalog. Da, pa se pitajte posle da li će biti trauma vol 2. Da, ali eto, baš su me pitali sa kuratelizije pre par dana, kao zašto tako trauma, da li je toliko bilo traumatično. Ne, naprotiv, ništa nije bilo traumatično. Znači, mislim, bude traumatičan taj trenutak kada shvatite da, okej, trebate da nastavite nešto dalje, bez nekoga. Sami, 15 godina baciš u vodu. Mislim, bude krivo, teško to, ali mislim, eto, meni je život nakon toga donao samo benefite, tako da hvala prosto celoj situaciji, jer pitanje je da li bih ja, da kažem, do sada, u zadnjih 5 godina toliko postigla, i to iako nas je sve dosta ukočila i korona i sve. Doduši, samo sam sebu ukočila sa nekom biznis investicijom van niša. Otvarala sam neki salon u Kruševcu, ne znam da li si bio u toku. Jesam. Da, posle 11 meseci, mislim, u sred korone otvorila pametnica i zatvorila. Tu sam se malo poremetila, ali dobro, mislim, to je sve život. Malo spori, ali zaradi se, nema. Tako je. Ali, Bože moj... Kamo sreće da je to jedina promašena investicija u životu. Tako je. Ali eto, iz svake situacije se nešto nauči i prosto idemo dalje i borimo se. Ja mislim da je najveći problem kod žene u tim toksičnim odnosima što niko ne sedne sa sobom da popriča da li je neko srećan u toj vezi. Jer ako ti sedneš pre svega sam sa sobom, znači ne sad ti da pričaš sa drugom, drugaricom, roditeljima, jer svi su nešto kao pametni kad je neko drugi u pitanju, nego prosto sedneš sam sa sobom i da kažeš sebi, čekaj, stani, dobro mi je zbog toga, toga i toga, ne valja mi zbog toga, toga i toga, pristajem na to, ne pristajem na to, da li ću biti srećni ovako ili onako. Mislim, doduše, meni, ja sam stavljena na
svršen čin, znači, mada da mi se nije toliko, da kažem, smučilo u tom zadnjem periodu, možda ni ja ne bih pristala tako lako da, eto što ti kažeš, da bacim 10 godina. Ali sa ove tačke gledišta, hvala, jer, eto, meni je, ja sam nekako sve krenulo na bolje. Dobro, on je bio tvoja velika ljubav, to jeste, realno. To je realno, to je bilo. Da li si sad uhvatila sebe da si, da ti sve smeta? Je li sad tolerancija sa nekim drugim kad krećeš u vezu, ajde da kažemo da će biti veza i ljubav, jel postoje sad stvari koje ti smetate, ne znam šta ti je smetalo kod bivšeg momka, muža, nebitno, a da si sad malo više onako zadrta i ovo mi smete. Ja ovdje zamislim, molim tog hrče i bacio čarape ispod krema. Naravno, ali mislim da to ide i sa godinama. Da, ja mislim. Ja kažem, ja u gadnu babu rastem. Da. Mi već u petoj deceniji, jako tako ne izgledamo. Uzeli šestu, kako kažem. Uzeli, još malo uzeli šestu, da. Ali ne, ja to kažem, ja imam 41 godinu, pa šta, ja već gotovo, ja već za 2 mjeseca ulazim u 42. I to je to, mislim, to što... Ti imaš 40. Da. Načinjem 45. Da. To je istina, definitivno ti smeta, jer sad više znaš šta nećeš. Jer tada nisi znao ni šta hoćeš, ni šta nećeš, a sada sigurno znaš šta nećeš. I pritom, kada eto dostigneš taj neki nivo, bilo ko od nas u životu koji je zacrtao, znači da završi neku celinu u životu, jesam završila, onda tačno znam i šta hoću i šta neću, i ne da rastem u gadnu babu, nego rastem u karakondžulu. U suštini, pre svega znam šta neću, a da se onda vratimo na ono što smo spominjali malo pre, gde svega ima i svačega, i nisu samo muškarci krivi, niti samo žene, znači krivi su svi, jer... Pa za svađu potrebno dvoje. Ma ne i za svađu, nego za te takve bolesne odnose koji su trenutno moderni. Znači, ne, dovoljan sam ja. Da živimo dvostruke, trostruke, petostruke živote. Su svi uključeni. Ne ponašaju se ni muškarci, ni žene zato što im je tako palo na pamet, nego zato što im je taj neko drugi dozvolio. Znači, i jedni i drugi, bez izuzetka, nisu sad samo, da kažemo, sad sve muškarci ne valjaju. Ne, ni žene su skotovi. Znači, podjednako su svi skotovi. Jer nema tog poštovanja, i onda prosto, a ja sam old school, mislim, jako sam ja zaista smatrala, eto, od 16. godine sam na ulici, i ulica me odgajila, da kažem, i prošla sam kroz raznorazne zmijarnike i svašta nešto, i svašta nešto mi je i nuđeno, i kao i svima. I prosto ti trebaš sam sa sobom da znaš šta hoćeš i šta nećeš, i da ostaneš dosadan svemu tome. Da, i da, a kućno vaspitanje da te smiri i da ti kaže, e, ovo nije dobro da probaš, ovo nije dobro da uradiš. Tako je, ali mislim, kućno vaspitanje jeste bitno, ali džabe ne idu taj otac i majka ili baba i deda sa tobom na ulicu. Jeste. Mislim, nisu oni tu kao tvoja senka, mislim... Ajde, u današnje vreme čak i može da budeš nekom senka uz nove moderne tehnologije, ali ranije to u naše vreme nisu bili ni mobilni telefoni. Mislim, mi smo mobilni telefon dobili... Da, i one čuvene rečenice, nek sok otvaraju pre tobom. Tako je. Nemoj da ti ne stave nešto. Fiksni, znači, da. Ne znaš po ceo dan gde si, znači, nemaju pojma, možda da zađu da te traže po ulici, a sad... Mislim, ma bilo bezbrižno vreme. Pa tim satovima i ostalo, možda se pronađeš gde si sa ulicom u bilo kom trenutku i telefonom, i to jako ti uključena... Vidiš i puls i možda mu pustiš i kameru i onda čuješ i sve. Bilo je i to svega i ranije, samo što možda nije bilo toliko, a sada su ljudi pobesnili, tinejdžeri. Ja prosto, eto, smatram kao neko koja je 25 godina na ulici, da sam moderna. Međutim, ja se i dalje sad blažnjavam iz dana u dan sa takvim situacijama koje čujem, glupim, nažalost, ništa pametno, da ja shvatam da ja u stvari nisam toliko moderna i da ja ipak želim neke stvari da zadržim postarinski, kako je to ranije bilo i kako su se poštovali i žene i muškarci, i šta je značilo biti u vezi, u braku. Da se zna ko trese tepi, kako stavlja kupus. Tako je, da se zna neki red. Da. Znači, nisam ja ni sad za, apsolutno ni za kakvo dranje, nasilje i slično, to svi znaju da sam izuzetni protivnik i da
vrlo sam nezgodna i po tom pitanju. Ali prosto bi trebalo se zna neki red, ali mislim da se red izgubio totalno. I da su se ljudi izgubili, ali sigurno ih postoje ljudi. Postoje ljudi koji su među nama, samo se trebamo pronaći. Da, samo treba da nam se pronađe ludila. Jer ja za sebe zaista smatram da sam specifična i prosto mene ne može da privuče nešto, da kažem, klasično. Što ne znači da sad neko treba da bude totalno ekstravagantan kao ja. Jer je to, smatram, možda nemoguće. Dobro, ali suprotnosti se privlače. Pa ja imam vrlo baš tu različitu simpatija momaka i veza, tako da ja ne mogu da kažem da imam neki konkretan tip, jer to je bilo vrlo od do. Kod mene sve može da dođe už izbor, ali vrlo brzo izgubim interesovanje. Eto, to je u stvari možda problem u poslednje vreme, pošto sam je pitao šta je sad najveći problem. Znači, nisu to toliko... Kod mene svi imaju mogućnost odabira i izbora, i sve je dozvoljeno na početku, i onda brzo ljudi propadaju u mojim očima i brzo se, eto, otkrivaju i razotkrivaju, i sve te bajke... Ispuca, kako kažem, moment gde sam. Što rekla u pesmi Svi ste u ponoć šampioni, a sutra niko da pozove. Ne sjećam se sad baš kako ide tekst, ali ima one šale po Instagramu gde ti komši od 80 godina kaže jao kako si lepa, kako ti je lepa haljina, a današnji momci i muškarci ti udaraju vatre po Instagramu i hteli bi da časkaju u inboxima i slično, što je meni totalno pogrešno, jer ne znam da li ljudi toliko imaju vremena da časkaju sa nepoznatim ljudima po društvenim mrežama, ali ja to zaista nemam. Pazi, smelost da šalješ fotke. Da, šalju fotke, udaraju vatre, komentare, svašta nešto, mislim. Mislim, njihovo pravo ponovo, moja blok lista je, ja mislim, veća nego lista pratioca, jer... Ranije sam imala kao neku želju da kao objasnim da greše i da ne mogu da imaju isti pristup prema svakoj ženi, ali sad više nemam, sad samo sinujem i blokiram. Tako da to je jednostavnija opcija. Apsolutno. I mislim, drago mi je što postoji ta opcija, dok je ne budu ograničili, onda ću biti u problemu. Tako da, generalno, da, u gadne babe rastemo, ali mislim da rastemo u gadne babe zato što smo nekada živjeli drugačije. Ili nismo znali. Pa... A sad previše znamo. Pa jedno i drugo, ali nekako mislim da je bilo više poštovanja ranije. Jeste, definitivno. I više poštovanja i više svega. Trebao sam pre 20 minuta da kažem Jelena da privodimo kraju emisiju. Znaš da smo probili termin? Ne, ju. Šta bi poručila našim sugrađankama i našim gledaocima i slušaocima? Da stanu ispred ogledala i sami sa sobom da popričaju da li su srećni. U braku, u vezi, sami. U životu, sami, sa roditeljima, kako god. Znači, u bilo kom odnosu, u drugarskom odnosu, u partnerskom odnosu, u odnosu u školi, na fakultetu, da sami odrade razgovor sa sobom i da kažu ovo mi se sviđa, ovo mi se ne sviđa, ovom ću da kažem to, ovom ovo, i da prosto imam pravo odabira i pravo glasa, i da kada staneš ispred gledala kažeš sam sebi ja sam srećan ili ja sam zadovoljan, jer ja zaista sam uhvatila sebe, eto možda baš neposredno pre taj 40. rođendan, znači da sam ja sama sebi stala ispred gledala i rekla bravo. Eto, i mislim, nisam u fazonu kao Ruško Jakić, dobro jutro, lepo godice, ali sam u fazonu bravo, jer kad shvatim šta sam sve postigla za ovih 20 godina, sama, sa svojih 10 prstiju, bez ičije pomoći, apsolutno, jer potičem iz radničke porodice, normalne porodice, ja nisam nasledila ništa posebno, znači, zaista smatram da sam dosta stekla, mislim, prvenstveno i... Sve sam stekla sama i potom se ponosim. Stvarno se ponosim time. I eto, ja želim svima da dođu u tu fazu, da stanu ispred ogledala i da sebi kažu bravo, nebitno zbog kog povoda. Hvala ti puno što si bila gost podcasta U sitne sate. Hvala tebi na pozivu. Da vam posla i televizije Zone, naravno. I vama hvala
dragi slušalci i gledalci, vidimo se za 7 dana na istom mestu. Prijatno večer.